Na svakom glumcu je pozorište nešto potpuno posebno, jer ta predstava nastaje između, predstava je ono što se dešava između publike i glumaca na sceni. Dakle, nije predstava ono što je na sceni, nego ono što se dešava između njih. I zato je uzbudljivo i svaki put drugačije i veliki je izazov. Ja sam upravo zato što sam mnogo radila na filmu i televiziji, malo radila u pozorištu i ne samo zato. Ja sam svesno u vreme kada je moja klasa ulazila u pozorište vrlo intenzivno, to, da kažem, preskočila tu fazu, govorim, ulaska u pozorište iz dva razloga. Prvi razlog je bio što sam rodila dete, odnosno potom decu, i strašno mi je bilo važno da taj period pred spavanje, što se kaže, budem sa njima. Kada ulazite u pozorište, pogotovo u tim godinama, danas je drugačije. Danas su pozorišni bifeji prazni i drugačiji odnos glumaca prema kući u kojoj radi ili u kući u kojoj žele da se zaposle. Tada je bilo drugo vreme i ja nisam htela da propustim taj deo odrastanja moje dece i tada sam to, da kažem, propustila. Drugi razlog je bio iz neke potpuno nekog političkog besmislenog bunta. Ja sam počela da igram u Narodnom pozorištu, gde mi je i nuđeno da u Narodno pozorište uđem kada je nekolicina mojih kolega dala ostavku, neću sad da ih imenujem i nabrajam, ko se seća tog vremena zna ko su bili ti ljudi. Ja nisam htjela da prosto pristanem na to da budem primljena u pozorište iz kojeg je upravo nekolicina mojih kolega iz političkih razloga otišla. I eto, ja nisam htjela, neki drugi su htjeli, to se brzo zaboravi, ali se propusti i neka šansa da se, kako da kažem, da se kao neki mlad čovjek vežete za neku kuću. Nije mi zbog toga žao, zato što sam u stvari na jedan drugačiji način stekla slobodu. Nije mi žao što nisam ušla u pozorište, ali mi je žao što nisam više igrala u pozorištu, govorim ukupno gledajući. Imala sam slobodu da biram šta ću da radim i da nekako gradim tu svoju karijeru i taj svoj život, jer to mi je jednako važno ili važnije od karijere, na drugačiji način.